Povodom najavljenog sindikata, Unije sindikata prosvetnih radnika o stupanju u štrajk upozorenja, znači skraćenje časa na 30 minuta za 17. novembar, kao povjerenik sindikata Nezavisnost za školsku upravu Niš, mogu da kažem da je to znači njihova samostalna odluka, znači i sindikat radnika u prosveti koji je ovako mali, ali sindikati, svi reprezentativni sindikati su počeli te pregovore, međusobno dogovore, konsultacije da vide šta da rade u svetlu ovog povećanja koje je najavljeno, naravno još nije realizovano povećanje plata. Imamo i one neke zaostale stvari iz prethodnog perioda koje nisu realizovane kao platni razredi i tako dalje. Međutim, Unija nastavlja sa svojom praksom da u želji da se istakne i onda samostalno kreće u te neke akcije, što nije dobro naravno, jer se na taj način deli članstvo, smanjuje se ozbiljnost protesta i obično ne daje rezultate. Tako da ostali sindikati, pre svega sindikat Nezavisnosti i sindikat prosvetnih radnika Srbije, imaju konsultacije danas, sutra, znači održavaju te svoje izvršne odbore i međusobno kontaktiraju, pa ćemo vidjeti kakva će odluka biti doneta. Članstvo, što se tiče članstva, mišljenja su podeljena. Jeste da neke stvari nisu ostvarene iz prethodnih dogovora, nisu realizovane, neke jesu, pa se tu vaga. Mi smo imali određene naše aktivnosti ovde na teritoriji Pirota koje su bile uspešne, pre svega oko prevoza, tako da i tu članstvo ima, delimično je zadovoljno, delimično nije, i onda treba razmisliti ozbiljno kakvi će biti rezultati štrajka, da li će biti pozitivni, negativni, tako da odluka o stupanju u štrajk nikad nije laka i mora dobro se prouči, znači da se pripremi, ovo je prilično ishitreno, pa ćemo da vidimo kakvi će budu rezultati. Da li to znači, recimo, ako bi sutra došlo do štrajka, s obzirom na odnos pripadnika sindikatu Unija i sindikatu Nezavisnost, da u Pirotu praktično ne bi bilo štrajka? Pa otprilike tako, jer u Pirotu je od ukupnog broja članova sindikata, u nekom sindikatu što se tiče prosvetnih radnika, pa pitanje je da li su i 10% članovi sindikata, Unije sindikata prosvetnih radnika. Tako da na nivou Pirota to nekog značajnijeg odjeka ne može da ima. Ali treba sačekati vreme pred vama, je li tako? Tako je. Pa znaće se, znači, do kraja nedelje će se znati i odluke i ostalih stavi, ostalih sindikata, i onda ćemo moći konkretnije da pričamo.